više godina već se nameravamo da napravimo neki napredak u obrazovanju u Pirotu i neku prekretnicu, jer stalno znamo da nam je visokoškolska ustanova potrebna i preko potrebna rada. I mislim da ovaj spoj dualnog obrazovanja, potreba tržišta i prirode i Tigar Tajerca i ono što možemo da ponudimo u novom obliku organizacije akademije, prava stvar. Dakle, novi obrazovni profil, ja ga zovem strukovni fond, mislim da će pružiti mogućnost ljudima da se obrazuju iz novih tehnologija, da razvijamo IT sektor koji je takođe počeo da se razvije u Pirotu i potrebno je da ga kadrovski osnažimo, da pružimo kadrove koji su potrebni Tajersu ili da pružimo kadrove uopšte IT industriji u Pirotu. Koliko god to nekom zvuči malo pretenciozno da IT sektor u Pirotu postoji, postoji i ovakav vid strukovnog obrazovanja je sigurno još jedna stepenica ka razvoju tog kadrovskog potencijala. Ja sam lično srećan jer smo, osim infrastrukture koju smo u Pirotu uradili, nadogradili na mnogo polja, da i u ovoj oblasti obrazovanja napravimo vidan napredak. Želim se zahvaliti Visoko strukovnoj školi Pedagoškoj akademiji i uopšte sistemu u kojoj je ona, Ministarstvu prosvete, bez čije pomoći zaista ne bi mogli da ostvarimo i da akreditujemo ovaj program. Naravno, Tigar Tajersu koji je shvatio i socijalnu odgovornost i brigu o kadrovima, obrazovanju kadrova svojih u buduće, o ljudima koji su vodili dualno obrazovanje, jer važno je napomenuti da će ljudi koji se ovde školuju imati mogućnost da se školuju i, da kažem, u teoriji, ali ono što je još bitnije i u praksi. I da, naravno, zasnuju radni odnos u Pirotu i nadam se da ćemo ovde razvijati neke dodatne programe, kurseve, već za to imamo ideje sa Job Info centrom i ZIP centrom, dakle da taj IT sektor što je moguće više, da tako kažem, nabildujemo znanjima. Pa ja mislim da je sve počelo na neki način od naše ideje i saradnje sa Pedagoškom akademijom i potrebe da grad u obrazovnom profilu, odnosno u obrazovnom sektoru, raste. Prepoznali smo šta nama nedostaje, konsultovali smo ljudi iz ministarstva, konsultovali smo ljudi iz prosvete i našli način na to što nam nedostaje, evo na ovaj način krenemo da realizujemo. Ja čestitam i studentima i nadam se da će interesovanje biti i veće nego što je kvota i da ćemo nalaziti načina da ljude iz ove oblasti zajedno dodatno edukujemo. Ja sam napomenuo, čini mi se u jednom razgovoru sa novinarima, da smo čoveka koji je došao iz Južnoafričke republike i ovde zasnovao firmu koja već ima 15 zaposlenih, takođe konsultovali šta njemu treba. On ima ideje da neke interne kurseve sprovodi. Mi ćemo pokušati da te interne kurseve uobličimo upravo kroz neke ovakve programe i da ljudi mogu da i ta nova znanja koja se iz inostranstva nude prepoznaju i ovde da ih steknu.